Dobrodošli i bolje vas našli. Tako je, tako je. Evo Impersone i Krsko možda igraju nešto. Šta je ovog? Ljudi, ja smo mi ikad vozili ovu GTA. Ja nisam. Ja ovo nikad vidio nisam. Ne, GTA 5. Ej, ja... Pa... Op, dobro. Ajmo gas. E, ali vidi piškova, brat. Ima neke šiljke na njima. Pa ima, brat, nešto je ovo, razumiješ, neki monster truck, ali... Dobre, na ludim gibama. Levo, skrećite. Jest, ide Fićo, buraz, životom. Ej, ja mislim da... Mislim da treba dole, ljudi, ej. Dugo smo vozili onog Fiću. Čujete li? Ne, ovo auto je stabilno, katastrofa. Jesi vidio koliki točkovi? Vidi ovo, John, vidi ovo, vidi ovo! Ljudi, lajkujte video, ajmo 4 lajka u spuci. Ajmo, evo i, ja, tuj su, tuj su. Da im pa nema blokirati. Dobro, ba, nisam tio. Volte vas, dojica. Ko je ovaj bijeli? Proći, ja ću posljednji. Ko je ovaj crveni? A Impe ne zna da vozi. No to je bol, vidi me, on meni govori proći. Ljudi! Ja ne mogu da proći. Evo ga Fićo. Mislim da smo došli na facetu face. Mislim da smo na facetu face. Znači ljudi, face to face trke inače, ko ne zna. Mislim trebale bi biti. E, pa ovo je lagano. Do, ja. Ima neki slow motion. Ne, kakav slow motion, ja ljudi niče nizam slow. Ko je ovaj iza? Fujto. Halo, ko je? Dobro, hvala. Mislim da trebaš na rekvers, kaže. Ne treba. Treba. Au, dođi. Šta, čuj, dođi, meni vidite, dođi. Vidi ovu, promaš. Šta promaš? Nemaš. Ljudi. Dobar. Ljudi, brz kamion, brate moj. Se može gurati ovdje uopšte, jer ovdje nemaš gdje da padneš. Čućeš ti. Imaš ti, ja šta nego. Ima. Ev, et, dobro je. Dobro je, nisam. Al moglo bi sad, dajem rampu, molim te. Ljudi. Porsche. Koja im je ovo politika, molim vas, nek meni neko objasni. Politika čega? Pa ide druže, kamion, pa ide Porsche. Pa daj me rampu, hoću rampu malo da razumiješ. Ja, hoću mi napraviti kad Impe pravi get ove face to face. Joj, Impe, tašno mogu smo tvoju neku startova trku, imaš ti to još dan. Joj, mogli smo tašno, gdje nazivim? E, ljudi, evo nas. Dojste vam. Ovo je priča. Šta je tu? Kamion, uslomiš ti krila. Krila, kamion, krila, ovo ono. Nemoj, Krsko, znam ja da si sačko, Boras. Ma jok. Šta mislite, da li je neko nekad pokušao da naprije ovakav isti kamion u real life? Jes. Sigurno. Imaju Amerikanci lud. Aha, ovdje treba. Ne, moje šo... Ne, ovdje treba, pa vidiš. Treba. Molim te, jo. Jo, au. E, Impe, vidimo se. Šta je pitanje? Buraz, nije do nas, ozbiljno ti kažem. Tenak! A, ja još čekam, rekao. Čekao, ti nas čekas! Juj, a što je najjači, on će nas na borker. Hoće, 100%. Evo ja prvi. 100%. Vidi ga Đeše, vidi, bješi vam gdje nema ograde. Ne može, ovako brza. Jel moguće da je tank brži od tog? Dobro, nije brži, jel? Dar ga drži, Impe, drži ga, Buraz. Drži ga, Rocky! Vidi. Ej, ne, slušajte. Ja sam vam kažem. Ova trka bi se mogla za 5 minuta završi kako je krenula. Izgleda. Ne, nije izgleda, ali ne veze ljudi, bit će još nešto, tako da nocki Riki. Ima mojih trka baš. Ima tvojih, ja. O, lažeš ti mene. Ako si se provuko... E, Impe, prošao sam s ovim ispod gusenice. Nemoj se... Fataj ga sad, Impe, tu. Levo. Evo, hoću. Desno, levo, di se hoću, ne vidim. Dobro, odlično. Mislim da je pao. Mislim da sam pao, ne potrebe misliti, ja sam pao. Sviđa. Pa šta se sviđa ti tu, bolan, šta ti je trebalo toliko do utla? Što ne ubace onaj GTA 5 da se može i pucati sve, znam, to je, to partija bila. Nemoj, molim te. Tu. Ajmo Krško, pa on je tanks, on je tank Krško, ne znam šta ti čekam. Nisam ja skontu. Pa čekam da ti prođeš prvi da tebe napadne pa da ja prođem. Moj, ja prošao. O, prođu on ispred. E, hvala ti. Ti mi ostao da... Ljudi, nemam totočaka. Ljudi, braćo, nemam točka. Mislim da ti je dobo šotko, iskreno. Krško, vozi, ajde brat. Moj bit, alo, vozi bolan, vozi, eto ga stiže, jes međe. Ko stiže bolan? Ja idem bez točka, evo. Ej, pa ja imam kastrizirani ovaj. Kad sa 3 točka pokupite checkpoint, javite se. A ja mislim da ga neću pokupit, ali eto.
To baš. Šta je sledeći? Rampa? Rampa, ma ne znam, buraz, ne mogu upat od budalije checkpointa. Ne. Dobro je, dobro je. E sad si najebao se. Oj, odakle ja upadam? Šta je ovo, ljudi? Nemoj ovo. Adin preko rampe skočio. Ljudi, vidi, gdje mi spuna! Impe! Ne može ovo. Ne, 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 ovo je bug. Laž, laž, brate. Dobro, evo ga, restartuj opet, restartuj opet. Vidi ovo što se vrti ovdje. Dobro. Čekaj, čekaj, sad ćeš ti vidi. Neću, neću. Neću, neću. A što idete lijevo, što ne idete desno ravno je? A ima stop. Ima slow, slow. Eto me je krško. Dobro, ajde. Daj samo ketchup, pa čućeš. Ne mogu skrinit. Možeš malo majoneze. Dobro. Bura. Mislim da si tu zapio, me se čini. Daj mi neki. Jo, što je najgore, ja sam se sad zeznuo. E, šta je sle... A, rampa. Jao, neće ostići. Sad ga. Am, dobro, uspjeću, uspjeću. A, jesu je stavili video. Uspjeću, možda. Kad ne padam. Sad ga, sad ga, sad ga, iz palca sam. Nemoj ba, nemoj. Pust ga, nek prođe, pust ga, nek prođe. Aj, pa pust ga, nek prođe, čovječe, šta ga obaraš? Evo i tebe, pusti ga, bolan, dobro, alo! Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Dok sam uz... Alo, pa vidim ja šta ti radi. Ajde, druže. Dobar. To mi nije pao. Sad ga, sad ga, sad ga. Ne, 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 buraz, jeste realni vi. Pa sa ovim čudom ja moram ponovo da prelazim i da prelazim i da prelazim dalje. Pa nemoj to radit, molim te. Pa nemoj, pa nije u redu, pa nemoj. Ne, joj, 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 joj. A, nisam namjerno, sam joj, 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 ja sam sam, ja sam sam, kriv sam ja. Hvala, hvala, pozdrav veliki. Ja. Op, oho, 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 pade malo iz prvog lica, vožnja mi ne ide. Aj, buraz. Šta je, šta je, šta je, šta je, šta ste dobili? Rampe, jel? Odlično, odlično, buraz, odlično, buraz. Kako je ovo samo zanimljivo, ljudi, moji braćo, moje. Ajmo, ajmo. Oči ti ravne, oči ti ravne. Oči, aro, nije u ravne, što je najgore, nisu u ravne face to face trke, nego ovdje ima krivina. Ljudi, jel imaju krivine? Imaju, imaju. Tako je, tako je. Ljudi, ja mislim da ću past, dobro, nisam. Ali nije kasno, nije kasno. Poraz, gledaj ti. Ja tebe kad čekam nešto pred kraj. No, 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 no. Nemoj, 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 nemoj. Wrong way, čuj wrong way. Nemoj me wrong way sad. Halo. Halo. Levo, desno, dobro. Levo, desno, levo. Levo. Vidi kakav sam neokrenu mjesto. Dobar, Krsko. Ja sam te dočekao. Dobar. Nema šans ti da sad uzmeš. Šta nema? Nema teoretske šanse. Nemoj, babo, raz. Nemoj, neće, alo. Neće, neće, neće. Pa nećeš kad ne pade. Bura, ne treba godina. Vi skačete sa ovog ovdje. Čekaj da vidim šta će se desiti. Nisam još nijednom probao. Uj, skoči, znaš kako je dobro. Ne, nemaš promašta. E, Impe, eto smo me. Se vozili, trkali, vozili smo se. Polako, ba ne skiraj se. Ne znam ja ovo. I oj, dobar, dobar. Stativa, stativa, kakva stativa, gola nije bilo. Nisam, ali sad ćemo. Oj, dobar. Dobro! Ja. Ma ja sam doktor. Ma ja sam doktor. Ti legenda. Ma ja sam. Pao dole. Ju, dobar. Dobro je, dobro je, odlično. Mislim da spao. Buraz, uzdrav sam nešto radio. Ma ne, uzeo sam check point, tako da iz. Da li je ovo rampa konačno posle 16.000 godina? Gdje je formula? Gdje je formula? Evo. Eto me. Ne, za malo. Gdje ćeš boleti? Formula, formula, idemo, idemo, idemo. Odivamo. No, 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 vidimo se, vidimo se, vidimo se. Oću, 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 samo da uzmem checking point i eto me odmah se okrećem i vraćam se nazad. Noci kiriki rk. Šta je u rk? Rok. A uuu, prk, rk, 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 šta je bilo, ko te maskira? Šta je? Smartić. Ma dobro, topina. Drž ga za krst. Smartić, buraz. Krstko, ja ću ga izmišti ga udar. Nema od mene pekare, dva brata hljeba. Nije pekare, dva brata, neko 16-3. Rezolucija. Ma ne znam, druže, ba pust me, vidiš da igram trku. Neko ovdje stoji. Prelazi. I čeka, a? Pa Krstko, ja mislim da je. Jel te to i zeznu, a? Vidi, vidi govneta. Vidi, vidi. Vidi govneta. Vidi, vidi govneta. Ljudi. Što mi neko ne reče da je ova formula ovoliko brza? Glupost, glupava. Halo? Test, test, da li ja pričam sam u ovom videu, halo? Marš ispod. Dobar, dobar. Brate, mili. Marš nazad. Jesam ti izbacio? Krsko, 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 krsko. Šta je?
Eto mene ljudi. Eto mene, mislim da... Vidio ovo, ne može krenuti. Čekajte, strpite se, nemojte se svađati. Ne može ovo, vidio ovo. Nemojte se svađati, eto mene. Fuka ru. A de, ne svađajte se, čekajte. De, ja ćemo, čekam. De, nemojte se udarati. Gang bang, ja mislim. Nemoj to, molim te, pričati. Nemoj to, plus sam. Nemoj. Nemojte to pričat. Ko je ovo? Ne, ovdje, ne, vidi kud ja... Ko je taj? Ko je ovo? Ajde. Drž ga, drž ga, eto mene. Moš ti to. Tim Simpeš, čim si buraz? Restartove. A gdje on, s kojej strani dolazi? Tu zapeo bio, evo iza sam. Joj, evo Smarta, evo svega. Evo Smarta, evo svega. Čini mi se koji ste da prođeš ili nešto, jel? Čekaj. Vidimo se. Prođi konjima. Kakav doktor. Krško, nek da pali matru, ali ti mogu DNF da dobiješ. A, kud je lik došao, kako se prestigo? A, buraz, no, doktor iza. Gde ti probaj, Krško? Smeđ, jedno. Impe, ba šta je ovo? Pa treba znat ljudi. Ja sam ciljio tu da prođi. Jel se ovo zove Bobcat? Ne znam. Al vidim ja da mogu biti neki kat. Dobro. Hop, hop. Jes, Krško. Ajmo marš malo nazad. Dobro. Eto me. Kako me zezno Impe za ovaj checkpoint. Dimi mi se računa. Impe, pa Impe ti imaš to, ti voziš po putu, jes normalan ti. Buraz, ne znam čemu tu. Dobro. Ajmo, eto mene. Ovo je ala drifta, ovo sranje, brat. Gdje ćeš ti ih? Aha, Bog te ne ubio, pa što ne reći. Ja mislio treba ovo. Pa gdje Impe? Evo ga, do... Ljudi, ja ne znam si s ovim Impe. Impe. A? Nije valjda kraj. Kako si lazi? Nije valjda kraj. Šta shift ctrl? Ajde DNF da mu damo, ajde. Pa ne mogu Impe, ne znam si, ne znam si. Shift ctrl dole se nagneš. Ja sam, brate. Eto, eto ga. Nemoj šone, nemoj skontati. Eto tako, bole. Ovako? Pa dole držiš shift. Ma ne, ne znam si, Impe, neće shiftam, evo. Evo shiftam, ljepa. Eto, bole. Pa kad ne držim gas, evo. Joj, poranio. E, pricni malo da se ispali kao nešto. Nemoj mi još i to trebam se ispalko. Ti ćeš DNF dobiti, ja bih rekao, a? Joj, DNF dobiti, što je najjače. Evo ga, Krško, Krško. Dobro je. Ja, eksplodirao, ljudi. Dobar. Joj, ja sam bote, stvarno ne znam. Čini mi se da si... Ja, shift drži, neće. Krško je odmah znao ljudi, pa se nakustio od ozgu. Eto me, nemojte se svađati. Ne. Držte se tu. Ne. A, ovo boraz. Dobar. Dobro je. Čekamo odbrojavanje, ljudi. Čekamo odbrojavanje. Mislim, počelo. Eto me. On. Dobro je. Sreća, pa nije trebalo još vrt s onima toru. Evo, prva trka zanimljiva bila. Idemo na još luđu trku od ove. I da, evo na Simpetova FD. 2F trka, eto, face to face trka. To znači faca to faca. Nije trka, nego trkadin. Joj, buraz, sjećam se ove trke. Da. Šta piše? Trkadin, ovo smo na live-u igrali. Ja, ljudi, ne znam koliko se vas sjeća. Au, ljudi. Au, pa ima i ovog. Ja sam, zaboravio sam za ove kugle. Impe, sjećaš ti ovdje? Ovo smo igrali jedno 16 puta. Šta 16, 17? Impe, molim te. Ja šta smo ovu, ovo je bila najveća pobjeda na svijet. Ne, puno checkpointa, ajde isto uko na malo prije. Uj, ovo, ko je pravi utrku, bok? Šut, pa ovaj, evo ovaj što je tu. Vidi kako zna caku džeda. Jao, ljudi moji, ja propade između ovdje ovu putljiva, zaletio se. Kasno je bilo da se reaguje, zaboravio sam ovu trku. Evo je dobro. Zaboravio sam bez zezanja trku. Što je stavio, brate? A, o ljudi, ja sam još prvi checkpoint, to jeste drugi. Vidi ovo. Šta je? Ne. Ne mogu prođen kroz ovo, aha ima betonski stubovi. Ne! Dobro. Ja sam debil. Ne, ljudi, ja ne mogu prijeći sa ovim drugim autom. Zapeo sam na drugom checkpointu. Lažiš. Ozbiljno ti kažem, brate. Ne moš vjerovat šta su, koji ste iz checkpoint? Dobra trka, prava je. Koji ste checkpoint? Ala! Treći. Ne, govor. Se može prijeći s ovim što skače odmah? Može, buraš se najveć. Zato sam ga istavio. Dobro, eto me, idem buraš, pustite me sam da udrim checkpoint. Direktno, gledaj evo. Kako si uspio ovog? Direktno. Ajmo dalje, šta je sljedeći? A ja vidi, kad neko zna kakva auta treba birat, gledaj ti tu. Nema govora, hvala tebe, luta moja kad neće tuđa. Kako ono, X, jel' de?
A, mislim da si pao. Kako se ono odskače? E! E, X, boost. Ja, znam da je... Pa dobro sad, uvi vidio. E, bravo za izbraut. Ne, ovo je... Ej, Jess, pa nemoj dva... Sekunda, buras. Spao ti? Evo, nije govorio. Podleti mi po točak od jedna. Ne, bože, ljudi, nisam pokupio checkpoint. Nemoj sra. Aj, zaboravio, ma nemoj ti sra, vidiš kako stomak boli. Vidimo se, hrsko. Ali to je dobro što ono možeš pokušavati, ajde. Dobro je to. Preživi on, boga. Ej, ja sve mislim da je na E boost, buras. Ne, X ti je boost. Znao. Na E nije boost, nego je na X. Da, čuo upravo sam to. Jel na, čekaj, jel na E boost ili na X? Ne, na X. X ti je boost, na E ti je skok. Ja. Pošto ti na E nije boost. Čuo sam za to. Pa kako neko zna birat auta, pa to nije humano. Nema daš i rampa, sunce ti poljubi. Dobro je, ljudi. Rampa se zna, jedina. E, ko je ova iza? Nemoj de, ma hvala ti. Vidio ovu. Aha, ko je ova, nisam ga ni vidio. Ima još neko, kaže tu. Ju, Roko. Vidi, kako ti prođe? Evo me, ja prošao, ne znam za vas. Prošao. Juj, kako je ovo dobro osmišljeno, svaka mu kifla čast. E, ali dobro sam ga napravio, ne govorim. Ne. Jesi, potrudio si se, vidi. Momački. Ne, a najgora stvar, boost pred ovaj što se diže gore dole. Dobro. Op, dobro. Malo moram umore. Pa mora malo nešto da te zezam. Ne, tu je, vidi, tu bio odličan tajming da se podigne to, da možeš udar da te uspori, razumiješ? Ja da si na konju. Ko na konju jabuka. Dobra, mala. Čini mi se da si malo podletao. Ko je podletao? Imen se čini, da mi bacaš čini. Joj, pade ja sram. Eto me idem, letim žnju. Gdje ćeš tamo? Izvika mi jo. Ja mislim da je ovo najbolja trka do Saša Spira. 100%, definitivno, Boras. Ljud, pišite da li još želite ovih impetovih trka. E, hoćete braću da pravim trke u videu? Ne, well, sjećate se, ja sam ljudi. Oooo, kad sam ja pravio ove trke, to je bio... Pa taman jedan live, jedan dan. Jedan live, jedan dan, ona dva. Pa dobro, koliko je spravio i ne doktorirao. Koliko sam napravio, 5-6? Imam jedno 8 trka. Ne, imaš ovo, imaš. Jo ljudi, ja ne mogu s formulom da prođu, koji ste checkpoint vi, ja peti tek. Ima li ko da je zapravo? O, uboraz, ti si GG, brat. Kako zna ovaj da bani hopuje sve? Dobro. Biciklom, jel? Da. Da! Vidi budelu. Ne, to ti je bolje voz polako, brat. Jel to ti bio krsko? Jesam, u žbunju. Kako sam se ja ovdje izvukao doktorski, ne mogu da vjerim. Jasno si izvukao ti iz Formula Azbica. Op, ja pade. Dobre, impe. Sekunda da... Jesi ovo, zamal ti mene da izvrneš biciklom. Ma buraz, ovo ne ima, ovo ne je tačno ni u pekari dva, ma šta dva, četir. Četir. Ajmo, eto me idem s rampom. Gdje vam je ta pekara dva, brate? A buraz. Karija, kifli. Joj, buraz, i ti. Kifla dva, kifla, brate. Joj, ali ide rampa, znači po boostu i... Ajmo dalje. Ti si rampa? Ma ja, brate, ja sam šesti checkpoint. A Borat, trebaš znat. Ja mislim da sad Impe pada, imam neki predosjećaj. Preskoči on. I Impe ti sam sebe zezat. Evo i Krško je sam sebe zezat. E, Borat, moj. Kako se dočekao, ko mačka. Gdje si uspio, jel? A šta ti imaš sad, Krško? Kvod. A kvod, dobro je kvodino. Ljudi, kad ste vi imali ovaj trak? Kad ste imali ovaj trak? Preskoči mi kvod. Halo, bolan, kad ste s ovim vi prešli trk? Moj, kad si gome. Čujete li me, bolan? E, o, međedi, konji, košunjevi. Kad je ovo bilo, ljudi? Ja vas nisam ni vidio da ste mi ovo vozili. Čujete, o, međedi, konju. Šunju. Ne, ljudi. Ovo imali čuti. Aha, konju, šunju, međede. Vole. Voline. Kad te vi s ovim stvarno prešli, ja vas nisam ni vidio. Misliš kvod? Malo prije. Čuj. Sad sam vam vozio kvod. Ooooj, sekunda, brate. Ajde, vrš. Ja mislim da je ovaj oču dole. Meni se isto čini da sam pao. Mislim, ja sam i ja. Dobar. Dobro je, nećeš vjerovat. Odlično, prešao sam bicycle. Malje bakačko, misli. Ne može ovo jako ko zemlja, bog te. A brac. Ajmo, pedalaj, ronki, 1-2-6-5, 1-2-3-6-5, 1-2-4-6-5, ca. Ja sam mislio da je manji ovaj kvad, brate. Aha, kvad. Kvodriceps, što sam rekao kvad? Dobar.
pa dobro. Ljudi! Direktno je išao na mene, jesi vidio to? Si joj materit, papka. Jesi vidio to? Ma jok. Ljudi! Ljudi ovog bio, nisam ga ni vidio. Gdje si boraz? U buš se sakrio. Ajde, bila ovaj nek padala. Nemoj krsko materit, barem dok bicikla prijeđem pa me posle udara. Čuješ li me, boraz? Čujem, neću. Nemoj, nećeš, vidim da si spreman. Neću, evo. Nisi ništa ako ga ne udariš, brate. Puška, pa neće. Aje. Neće, nije mogu. Nemoj sad se vratim. Pa vrati se ako smiješ. Joj, ljudi. Jesi prešu? Evo mene sad sa ovim. Brate, mili, ti moraš igrat samo Rocket Voltikauta ova trke. Op, dobro, udario sam malo u kamen. Neki ovdje postojeći. Majmune jedan. Joj, jesi majmun. Pa kako to? Majmune jedan, ja ne mogu da vjerujem šta je čovjek uradio. Šta je uradio? Pred checkpointom me gurno. Lažeš. Bez imalo stida i srama i obraza. Pa prije to prvo. Opa, vidi ovog. Ja budali mene i ti udar. Drži, on mene. Ajde, drži dok mi ovo otvoreno. Ej, je. Jebe mi ti boraniju. Bježi. Što moraš biti papak? Pa lakše je tem na Rikers nek meni. Nisam ti ja kriv, bolam. Kako nis, ko je kriv? Još si prošao i... Gdje sam bolam prošao, ti prošao kraj mene, ne ja kraj te. Evo pao sam ja, neskira si. Kako si ti pao? Pa ti ispao sad da ja opet padnem, jel? Jel to? Zašto su ga ali samo postavim, molim? Dobro. Kaže, a kočnica ona ne radi. Ja? Odo ja. Ja na ručnu, ona ne radi. Vidješ, ti sad zakočio da ti tu... Ona radi. Dobro bolam, ako radiš, uti. O, ljudi. Prdi ovaj, kako si ti rekao krsko? Kvod, jel? Kvod. Ajmo, da vidimo šta je sljedeće. Ma da, ovo je auto, ovo je sve. Ma srati, nemoj srati. Da. Ljudi, da nema ovog. Jes dobra trka sa autom. Ne, trka je bomba. Vi ovog što leti gore, halo. Mora avionu slomiti. Nemoj na gumu, vidi ovo direktno na gumu sleti. Pa mi valjda treba na gume da sletiš. Ljudi, može help, blagi. Evo, sad ću ja, kako treba? Evo, ajde. Udar me ti dok udariš godina treba. Što si nije zaletio? Pa sad se zaletim na te ruču. Neće ovo ovako da funkcioniše. Šta radiš ti? A skačeš s tim. Joj, to je meni zanimljivije neg išta. Joj, ja sam deseti checkpoint. Čujete li? Daj, molim te, bade pusti me. Vidje ovo. Ja sam deseti checkpoint, ne skerajci. E, to je to. Ko je s rampom? Ma krsko. Ma daj, ba, krsko, malo uspori, šta ti je čovječe? Ja sam deseti checkpoint, nemoj krsko, ajde. Da usporim ili da ubrzam? Ma, uspori. Gledaj, njeg cilja na mene direktno, goveda jedno. Neću, ajde. Nije te sramota, ja deseti checkpoint. Vidi. Pa nek te oborio. Nek te oborio. E, nek sam i rampu oborio. Šta si rekao, Šone? Nek te nije oborio. Razumiješ? Nek te oborio. Jel? Nek te nije oborio. Vidi ga što skrače ko zec. Vidi ga. Oj, bura, što me spunuje ovamo lijevo. Al dobro, sad, a? Šta je bilo? Možeš ti proći ispod mene, jel? Ko te nasker? Nemaš, jel da? Nemoj to. Dobar je ovo fazon. Dobar. Nije sinkovano. Kako nije sinkovano taj? Dobre. Malo pomažeš. Uj, šta sam uradio, ljudi? Ne diže nam se isto. Kako sam prešao, volim ovu. Dobro. Čekajte, evo ja sam kamion, ko će da ga oborim, krsko, eto me. Neka ne treba. Eto me, buraz, ništa se ne skira. Šta pričaš čoveče, ja ću tebe. E, zeznu me znak, Rocky! Aj, obojica ste pali. A i ti spao, krško, ajmo gaz, buraz. Aj ti, a kako si ti pao, brad? Pa isto ko i ti, sam prije tebe. Ajmo, vi žet pomaže. Ajmo, ne daj se. Stop znak. Juj, ja sam, ja mislim da sam ovo ja. Ja mislim da sam ovo ja. Ne znam koga sam potrefio. Što ne ta? Koji ste, čekaj, pojim. Treba vidi bolje da sam krska, ja budale. Pa Impe, koji ste? A? I ovdje se ponavljaju onda ove zajebance, vidim. Pa mora da se ponavlja, ne možeš imat sam 10 auta. A znam, bora. Vidi ovo, zasmeta mi čovjek. Eto ja ti zasmeta, ti sam nis zasmeto. Otvoreno je bilo. Krško, gdje malo vas dvojica se udarajte, ba ljudi. Šta mu je sad? Ja udaram, ne mogu ga stići. Kvadić. Kvodić. Ajde, udri. Eto, drte se. Da me spasi. Ne ima veze, neka. Ne, nije neka. A jesi, pokuš. Pa moro sam.
Krško voz, to eto me idem, trampom mi. Eto, stigni ga sad, gotovo. Evo, molim se, nemoj molim. Eto mi, broj, stvaro idim. Ne, pomoćava, joj! Evo, sad ti ja pomoći da preskočiš, ajde, ajde tamo. Ajde, viš da sam pomogu. Pa što spao s motora? Kako padao? Pa trebao ga, ono, poravnat, razumiješ, ne bi ti ništa bilo. Digo si me tamo metar i pol od zemlje, jer, nagledaj. Dobar. Znači... Ti sad iza mene, a reklo bi se. Ja bro, rekao da ja mrzim kad mi se digne u pogrešnom trenutku, ne mogu da... Ajde. Ne znam ko ovu rampu stavio. Moram restati. Ja bro, ne može ovaj znak, ja pokušavam znak da izbjegnem. A tu si ti! E da imamo šta je sljedeće, hoće u Krsku malo zapijet. Dobro. Buraz izbaci čovjek mene sa kvadom me izbaci on. Ja udari u njeg, Buraz mene odbaci. On ostade u mjestu. Nemoj. Dobro, ovo nije baš tako planirano, ali super je ispalo. Ja, reklo bi se. Nemojte se svađat. Nemojte, sam polako. Nemoj. A de nemoj. Pa de nemojte. Nemoj vikat. A de malo, ajde kar smije se. Nemoj vikat. A de je... Čekaj, evo sad ću. A de nemojte to radit. Nemoj molim. A što to? Neću. Nemoj. A de molim vas, ostanite tu. De nemojte to. Jel prošlo, jel? Ajde, de nemoj. De dobro je, ajde. A de nemojte se... De nemojte se udarat, ti. De nemoj. A de nemoj. Ovo je bilo napad. De nemoj, bolan. Joj, ali de nemoj, nemoj, de nemoj, ajoj, pa de nemoj, ajoj, jok nije, htio je. Vidi budali. De nemoj, nemoj, molim te, de nemoj, e, ej, joj, de nemoj, evo pade ja, a de nemoj, Buraz. Ti si sam sam. A de nemoj. De nemoj. A de, a što de nemoj? A de, Buraz, ja moram sad sve iz početka. Vidi ono gore što leti ptiko ptica. Halo, faraon. Čuj, faraon ptica, dobro. Ptica. Feniks si misli, vjerojatno. Ma, je to. Šta je sve već? A de nemu. Leti ili ovaj? Što ti da letiš? Pa leti, a de nemu. A de nemu. Dobro. A de što? A de ja pade opet sa skvadom. Sa skvadom. Čuj skvad. Igramo skvad, jel? Sa skvadom. A de nemoj. Ljudi. Ja sam 15. Ček, ovo je najgora trka. Ovo je još gora od ovih dana što smo igrali. A što ovo što dobra trka je? De nemoj. Čekaj. Pa de čekaj. Deš onda. Ja tebe ne vidim nigdje, Bura. Pa ćeš mi vidjeti kad sam 15. Ček, point i 23. Razumije. Minutu i 22 sekunda ste vi ispred. A te nemo. Sad ću ja srediti da stigneš impet. Hoću li što? Ti da možeš druže. Aj. Dođi. Pa ti ga ne možeš tići, a ne on. Dođi. Uuu, nemoj dolazit. Nemoj dolazit, brate, tu jače gleda. Šta je bilo? Ko vas naskjero? Šute. Eto mene. De ga, ti, sad ga. Ne gore, bova. Ovako treba, nije što ti meni govor. Čije buz? A Buraz, kako je to jako toliko. Moram restartovat, mislim da sam zeznuo. A de nemo. De Šone, ja ti dajem priliku da ga stigneš, ti se spadaš. Evo Buraz, idim, ne može brže. Daj, nemoj lupat. Drži. Vidio. On se sprda. Dobro je. A de nemo. A de, eto me, de sačekajte. A de čekajte. Evo, čekamo mi tebe, ja sam 15. De, molim vas. Koji si ti? Ja sam 17. Oj. Treća znak. Ej. A de, nemo. Sekunda ti je fala. Koji ste stvarno čeki point? Evo, 19. Ja 17! Pa tu si što je? A de, nemoj. Vidimo se. Vidimo se, sad imamo isto. Ja sam šta nisam, najsam checkpoint, aj vidimo se. Avionu. Slomit ću ti krila. Dobro. Ljudi, nadam se iskreno da uživate u ovoj trci gdje se trkam ja ovako sam. Ali sam polako, bro. A de nemu. Pa de. A kako tako skače, bro? A de, bro. Držiš shift i onda samo spemaš. Spema!
Spam. Ne cere si iz... Dobar. A te koji ste checkpoint? Pa de? A što? Evo šo. Čo, paša? A de šo? Paša. Ajde molim te, bravo. Nije bravo. Dobro. Ovo je ovako trebalo da se desi. Ne, brate, pao sam. A sada pao sam na dno. Jevem ti biciklo ime. A daj, da li si normalan čovjek? Buraz, a te nemojte, bola. Ja vam neću. Eto mene, Buraz, stiži. Ja! Ljudi, kako je kod vas šta ima, pišite dole u komentarima. Nadam se da vam ne smijete ova dvojica što ovak pričaju. A te nemoj. Koga je ovom udari? Ma mene, ja mislim, ja sam, ja bi biciklo. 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 De nemoj, ajoj, dobro je, ajdi se. Treba uvesti pravilo, brate, posle jedan sat ujutru da snimat klipove. Ajde, Boraz, ti si izlapio ko posna me, nažal srat. De nemoj. A de nemoj. Da, pa vidimo. Ajoj, ti, de nemoj, ba im. De molim te, Krsko, sam dođi do mene. Vidi, eto ga, vidi, samo što nije. De vidi gdje sam se vratio. Oću, eto, evo, sad se vraćam, sam dok uzmem auto. Eto me, ajde. Evo, neću pobijeti, pustiš Krsko, ali da dođi Krsko, vidiš kako sam se vratio. Čekajte, bolan, eto ti čekam sad da možeš pobijeti, ko bag ne pobijedi, aj nemoj. Gle, evo, molim te, vidi ovo. Čekaj, ne vidim ja, čekaj da se vratim. Eto me, vraćam se. Kako si se zva, pa gdje je pustiš? Eto me, eto me, jes. Evo ga sad maš. Evo, imam ja boost, jes. Dobro je. Ovo sam htio. Ajde, Šone, možeš pobjedit. Ajde, Šone. Dobro je što mogu. Sad ga, Šone, zabij ga tu. Ne boj se, evo me umor. Malo plivam. Eto me. Op. Joj, što? Kako letiš tako? Ja ne mogu da veram. To neko pao. Da li je to neko pao? Ili je možda i samo pao? A ti mene prečekaj pojnci me. Vidim pe, baterij završi trku, jel sprdaš ti da završi? Čija je trka? Čija je trka? Pa što ako je tvoja trka? Pa ne možeš ti moju trku završit prvi. Pa nisam ni mislio, neće ni završit. Koji checkpoint? A Buraz 22. O, eto te Buraz. Gdje sam, bo, šta je to? Promaš ti mene. Ma Buraz. De nemoj. De Šone, jeste vam nevrmalo, daj dvostavno. Jes ga to opet. Buraz, možeš misliti, udari me čovjek 10 puta me udari. I to mi je, i još na kraju viči meni da nemoj. Stante, ljudi. E. Šta bi, Krsko, gdje si tu zapio? Ko leti tamo gore? Jo. Čeri! Šta sam završio prvi? Živi. Dobar. Kako ga je? Joj, ja sam iskidu. Hvala vam ljudi na gledanju, te nemoj videa. Poslije tripete i Krska, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Te nemoj, aj zdravo. Te nemoj.